Ja sam Osman Hadžikić, od danas sam novi golman Veleža. Šta vam kažem, bio sam čest puta u Mostaru i prelijep grad i mislim da sam došao u jedan od najvećih klubova u Bosni i Hercegovini i jako mi je drago da je uspjelo. Pa pratio sam i znam prošle godine da smo pobijedili kup i jako mi je drago bilo